A šarlepoticom. Barbie, evo tebe u punom sjaju. Evo mene u punom sjaju. Evo pošto vidim da su bili neki komentari kakva li ova bez šminke. Evo ja sam danas namjerno došla bez šminke, bez pudera na licu da se vidi ta lepota. Znam da će uvek da bude negativnih komentara i hejtera. Ali ti komentari ne mogu da poljuljaju mene, moj život i moju energiju. Tako da ne obazirem se na hejtere. Hvala ljudima koji me podržavaju i vole. Evo, namjerno nisam obukla roze, da ne bude ja vidi. Evo imaju patike, pa malo za promjenu da vidimo kako to izgleda bez šminke i bez roze kombinacije. Za jednu promjenu, eto. Evo, spremaš se polako, došla si na pregled, jesi zdrava, je sve u redu? Naravno, uvek. Da li možeš za druge da garantuješ da su zdravi? Pa, svi su na neki način malo bolesni, ali dobro, šalim se, zdravi smo, naravno. A šta se obuhvata ovaj sistematski pregled, šta radite unutra? Radimo svašta, proveravamo psihičko stanje, proveravamo naravno srce i tako dalje, što se kaže od A do Š. Evo, Marinković ti se malo podsmevao, malo te zadirkivao, šta hoće on od tebe? Dobar je, Marinković je dobar. Namešta ti neke tipove unutra, kažu evo, Barbie je za tebe, ovom, drugom, trećem. Pa dobro, mora na neki način da stupi ovaj kontakt sa mnom. Pa to, pa možda on hoće da te muva. Pa dobro, s obzirom se znamo od pre, video onda nema šanse, pa sad ajde malo da prebaci na nekog drugog. A i video je da si situirana, verovatno, pa je hteo da... Pa, zna. Da. Ti si rekla da bi voljela da muškarac dođe kod tebe kući. Da preuzme sve to. Znamo da imaš sve i svašta. Šta imaš? Koliko je to bogatstvo teško? A, mnogo vi pitate, morate da dođete da vidite. Pečenjara, pekara. Mesara. Neću da pričam puno o privatnom životu jer kažu ko priča, ko se hvali, taj nema ništa. Tako da ljudi znaju ko je Bojana Barbie. Jesi li nekad lupali reket? Ne smeju, nego svi ti reketaši su moji dobri prijatelji, mi se družimo, ja im pevam, tako da ne smeju, nego neće, zato što me vole i bodre i podržavaju i oni su jako dobri prijatelji prvenstveno i ja im uvek pevam te proslave, tako da... Koliko ti zarađuješ na mesečnom nivou od svih tih prihoda? Ako vam kažem, ne bi vjerovali da zarađujem više nego recimo u reality show, što ću možda zarađivati. Ali otprilike svede se na isto, ali ovdje naravno dobijemo mnogo veću reklamu. Pink je pink. Znači ti zbog reklame. Kako će sad šabački vašar bez tebe? Tako. I svi ostali vašari. Ali navikli smo, mislim, stvarno negde... Pa mora malo i bez mene da vide, da se vidi kako je kad nema mene, osjetit će se znatno manji pazar tih, da kažem, šatri. Jest. A čekaj, jesi bolja od Vendi? A nemoj da me poređuješ sa drugima, ja sam unikat, kao što smo rekli, nema upoređivanja, ja sam originalna, jedna jedina. Dobro, zato što je ona kraljica vašara, zato pitam. Ako si malo više pratio moje, video bi da, kao što sam i rekla, da pevam sve svirke, dakle, video bi ti restorane, ne bi samo polemisao vašarima, uhvatio si se vašara, ne znam zašto, ja sam rekla da sam pevačica koja peva i vašere, i svadbe, i klubove, i diskoteke, i svi znaju za mene. Jel bi nam ordevala nešto sad? Da si naučila Bengu. Nisam naučila, to ću ti pevati. A znaš Slatku malu? Šta će ti njen broj, što da ti ga dam, nisi ti za nju, zverka si mala. Šta će ti njen broj, što da ti ga dam, ono što bi s njom, uradi sam. Bravo. Bravo, odlično. Bravo, Barbie, šta da ti kažemo? Popevat ću ti, Urija, a to ćeš ti meni da pevaš. To ćeš ti meni da pevaš. Komšinica, hoće da zove policiju, kaže tišemo. Gde god si ja pojavim, napravi pometnju. Skandal. Nije bila pometnja dok ja nisam došla da dam intervju, tako da, eto je još jedan dokaz gde se ja pojavim, to je kraj, to je pometnja. Na što me zanima, da li ćeš otkriti unutra detalje tvog odnosa sa Mitrom Mirićem? A nemoj ti meni odnose, otkud ti znaš da li... Ja nisam rekla da li je bilo nešto ili nije bilo, rekla sam da bi želela da snimim duet sa najvećim zvezdom. Mitar Mirić je za mene pevačina koji ima izuzetno veliki broj hitova
Mitar Mirić je jedan. Dakle, ako bi mi ponudili da snimim duet, evo, odričem se svoje, svog honorara za taj jedan duet sa Mitrom Mirićem. Jesi vidjela ovo novo što odradi na licu, kako izgleda? Lep čovjek, šta da kažem. Odlično. Ja, znaš nešto od njega da nam otpraš? Koja ti je omiljena njegova? Živela, živela ljubav, kažimo sada u glas. Prokleti, prokleti bili svi koji rastave nas. Živela, živela ljubav, kažimo sada u glas. Prokleti, prokleti bili svi koji rastave nas. O, bravo, Barbie, bravo. Bravo, Barbie. Evo, mi ti želimo sreću na lekarskom, da bude sve kako treba i... I da ne zovu policiju ovdje. Pozdrav za hejtere i za one koji se bliže. Pazi, Milice. Pozdravimo hejtere, ne ljudi, ja samo pišite, jer mora da se digne prašina, pa makar i negativni komentari. Tako je, tako.